Milica Veselinović slagala je Mikija Đuričića da Filip Car nije raskinuo sa njom, a onda je dobila predlog kako da mu se osveti. Sve i da se smuva sa Alex, ti poljubi Marka, a da, Marko neće. Ko ste raskinuli? Pitao je Miki. Ne, smejala se Milica. Komentarište šta vi mislite, zašto Milica ne može da prihvati to da ju je Filip Car ostavio i već završio s Aleksandrom Nikolić u izolaciji. Ostaje nam da vidimo.